Takođe isto atletika što se tiče ovaj izlovaj organizacije zajedno operacije sa sportskim centrom. Ovaj dva sportska kolektiva, mali futbol i ovaj, atletika. Organizujemo besplatnu školu i malo futbola i atletike, tako da ćemo početi od ponedeljka. Futbol će, kao što je kolega rekao, ovaj, od 10 sati će organizovati na Omladinskom stadionu. Atletike će biti posao odmah, neposredno posao futbola od 11 sati. Ovaj, s tim što će atletika se održavati u redovnom ovaj, treningu i od 17 časova takođe ovaj, za te mlađe uzrasne. To smo izvrti u prvog razreda do četvrtog, inače to je ovaj škola atletike i od petog do osmog mlađi i stariji pioniri. Tako da i devojčice i dečaci, pozivamo i devojčice i dečake da dođu da kvalitetno ovaj, utroši svoj sat vremena treninga, rada, gdje će uspešiti svoju tehniku trčanja, svoju brzinu za svoj sport, kada se od septembra kreće u školu, u školu i kada se vrati svojim sportovima.